Savet mesne zajednice Novi Karlovci od planiranih radova, sagledavajući pojedinačno, odradio je gotovo sve planirane aktivnosti u 2019. godini. Posebno se izdvaja ambulanta, odnosno dom zdravlja i parking prostor, a što se tiče finansijskog izveštaja, ove godine troškovi su bili nešto manji. Naša mesna zajednica je potrošila 261.650 dinara, znači potrošila je u 2019. za funkcionisanje. To je, znači, finansijski izveštaj, mada smo ranije godine smo imali malo veću potrošnju, ali u ovoj godini, znači, nisu imali nekih većih izdataka i tako da je to za ovu godinu to. Veće je usvojilo izveštaj o poslovanju javnih preduzeća čiji je osnivač lokalna samouprava, odnosno stepen usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti. U sklopu ove tačke obuhvaćeni su javnokomunalno preduzeće Vodovod, zatim Komunalac, Inđija Put, Ingrin i Ingas. Ono što mogu da kažem jeste da su javna preduzeća funkcionisala u skladu sa svojim planovima, dakle nije bilo nikakvih značajnijih odstupanja, sve što se vršilo u okviru javnih preduzeća sve bilo u skladu sa tim njihovim planovima. Izveštaj koji se odnosi na rad javnih preduzeća odnosi se na sve ukupne izveštaje, a ne na pojedinačne za svako javno preduzeće, koje je opština Inđija dužna da dostavi nadležnim ministarstvima na kvartalnom nivou, i to kroz dva izveštaja. Izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih programa i finansijskih planova naših javnih preduzeća, kao i izveštaj o radu javnih preduzeća, znači to su sublimirani izveštaji, po osnovu kojih mogu da kažem da su naše javna preduzeća poslovala u skladu sa svojim usvojenim finansijskim planovima i programima poslovanja za 2019. godinu i da su kvalitetno i uspešno održavali i ispunjavali svoje obaveze. Većnici su jednoglasno usvojili svaki pojedinačni finansijski izveštaj za svih 10 mesnih zajednica na teritoriji opštine Inđija.